Ide leto, vi pretpostavljam već imate nešto što je u planu. Znate kako, svi oni koji se bave muzikom jedva čekaju leto da bi u stvari radili, jer to je vreme da, kada se radi. Da, da. Hoćemo da kažemo gde... Jedino što uvek ste u vezi vremena, da li će biti kiše, neće biti kiše, pa se često dešava i otkazivanje koncerata i svirki kad je leto u pitanju. Mi za ovo leto imamo samo ovaj Belev 14. jula i imamo, upravo nam je javljeno, 26. koncert u baru u Crnoj Gori. Jel? Da, očekujemo da će to biti još nešto. To su vam javili posle početka emisije, pa evo da idemo do kraja, možda vam jave još nešto. Možda vam jave još nešto, da. Mislimo da će tu biti još nešto pre tog bara, isto dole u Crnoj Gori, ali pošto nije potvrđeno, da ne pričamo na pamet. Ranijih godina smo učestvovali na raznim pivskim festivalima, te ne znam, Beer Fest, Dani Piva, te ovo ono. Ove godine smo preskočeni, ali to je logično, ali treba da se... Pa ne možete svake godine. Pa normalno, ima toliko muzičara i grupa izvođača i treba da se menja svaka. Da. A hoćemo li malo da govorimo o tom nastupu na Kolarcu? To je jedna interesantna stvar koja se vama desila u karijeri. Vi ste, ako ja se dobro sećam, bili prvi ansambl koji je nastupio u Kolarcu, tako? Tako je. To je posebno... Prvi ansambl, prva grupa koja ne izvodi klasičnu muziku. Nego izvodi klasičnu cigansku muziku. Klasičnu cigansku muziku, tako je. Nama je Kolarac prvima otvorio vrat. Da, kako je došlo do toga? I mi smo tamo nastupili preko Jugokoncerta, tako? Preko Jugokoncerta sa kojim smo mi mnogo sarađivali. Mi smo tada nastupili, samo naš četvor, tad Boris još nije bio u grupi, bez mikrofona, bez ikakvog ozvučenja. I sve se čulo. Ali Kolarac je naravno jako akustična dvorana, ali nije lako samo četiri glasa i dve gitare da pobede toliki prostor. Eto, mi smo uspeli. Da, to je jedan interesantan podatak koji sam hteo da spomenemo večeras, obavezno da ga ne preskočimo. Kolarac je poznat kao prostor koji jeste takav jeste i to je vam bilo posebno, da kažem, priznanje i nešto što ostaje upisano i zabeleženo. Da. I naša verzija Solniške, ove prve pesme koje smo večeras čuli, je dobila nagradu na, kako se to zvalo, Evropski festival radiofonije, Evropski radiofonski... Najbolji radio snimak u Evropi, evo, imam... Piše. Pa piše, da. Pomozi malo. Pa jeste, evo, takmičenje za najbolji radio snimak u Evropi. Yes. Da. Inače je snimljena... Ta pesma i cela prva ploča je snimljena u Studiju M u Radio Novog Sada. Producent je bio Miro Stojčić, a ton majstor Hajduk. Janoš Hajduk. Da. Ima ovde svašta piše, ali to se već manje više zna. I pošto se mi bližimo kraju emisije, vreme je za muziku, ja samo sekund, hoću posebno da se zahvalim što ste bili kod nas večeras. Nadam se da je ovo vreme koje ste odvojili bilo prijatno i zahvalnost za to što mi sa Studija B, kad imamo takvu neku vrstu saradnje koja je plodonosna i dobra, onda i rezultati budu dobri. A vreme koje ste izdvojili za ovu emisiju je dragoceno i značajno. I hvala vam na tome, nije prvi put. Hvala vama na pozivu, mi ćemo se uvek odazvati i čak ćemo se i pozvati ukoliko imamo nešto važno da najavimo. A inače, Studio B je moja kuća, ja sam 91. i pola 92. radila u ovoj kući, na ovoj televiziji, u radiju, u redakciji Narodne muzike. Hvala vam. Izvolite. Hvala vam puno.